Da li znaš da je nekada gora situacija bolja od bolje situacije? Sad ovo malo čudno zvuči, ali sad ćemo da objasnimo. Sad ti ideš na posao, znaš, i posao ti je na kilometar od kuće, ti ćeš da ideš peške. Zašto kao si odlučio da treba da ideš peške? Ako ti je posao na 2 kilometra, ti ćeš kolima, brže ćeš da stigneš i sve, ali tačno postoji granica koju ta loša situacija mora pređi da bi ti zapravo učinio nešto bolje za sebe. E sad, u kom smislu? Znači, neko je lupam u vezi i odnosu da mu je dobro, da mu je kao dobro, razumeš, ali nije mu dovoljno loš da bi raskinuo, a zbog toga što je u toj nekoj vezi, razumeš, njemu kao i okej nije, i onda u toj situaciji možda bolje da mu je gore, jer bi otišao iz te veze, razumeš ili ne? Jeste ga, razumem. Znači, nekad je gore da vam bude, nekad je bolje da vam bude gore nego da vam bude bolje. Ne znam. Šta vi mislite o ovoj? Dovoljno si objasnio. Ja sam objasnio, da? Ja mislim da jesi. A što ste htio da kažeš? Pa to je to što sam htio da kažem.